Pred nama je prilika da uradimo nešto važno. Da izaberemo kako ćemo da živimo i to ne samo ovog proleća, već i u godinama koje dolaze. Brži napredak ka Evropi znači sigurnu budućnost za našu decu. Samo približavanjem Evropskoj uniji možemo da obezbedimo investicije koje će stvoriti nova radna mesta i bolje plate. To je prava odluka koju moramo da donesemo. Jer bi cenu pogrešnog izbora plaćali i oni koji dolaze posle nas. Za Evropsku Srbiju, Boris Tadić.